Moje ime je Tatjana Bolpečić i ja sam profesionalni trener Management centra Beograd. Hajmo zajedno nekako da vidimo kako da kupcu kažete ne i da li uopšte možete kupcu da kažete ne. Postoje određene situacije kada vi jednostavno niste u mogućnosti da izađete u susret svome kupcu i tada je potrebno da mu to i kažete. Postoji dobra preporuka kako to i da uradite. To vam je kao ono ne, da uzmete da zapravo spakujete u celofan i da vežete u mašnu i da mu nekako tako isporučite. To ne znači da vi zaista za njega to sve i uradite, nego način na koji ćete zapravo to pažljivije ili bolje reći. Jedna dobra preporuka odnosi se na određene korake koje treba koristiti u situaciji kada želimo, odnosno kada smo prosto ne želimo, nego kada smo primorani da svom kupcu kažemo ne. I ti su koraci vrlo jasno definisani. I zato preporuka upravo glasi. Znači, u prvom koraku objasnite razloge svome kupcu, znači razloge zbog čega nešto ne možete da uradite za njega. Pokažite za njega empatiju i ponudite mu alternativu. Sad ćemo sve to vrlo brzo objasniti. Znači, posebno objašnjenje za ove razloge ne treba da postoji, ali razlozi uvek nekako treba da idu i kada su objašnjeni u prilog kupcu. Ono što je izuzetno važno, a to je da odmah iza toga iskoristite mogućnost empatije. Šta to zapravo znači? Da kupcu kažete da ga razumete i da ga zapravo shvatate i da razumete zašto mu je to važno. I kažu u trećem slučaju, čak i kad to uradite, to nije dovoljno. Jer jednostavno kupci ne vole princip uzmi ili ostavi. Otprilike ja to ne mogu da uradim za tebe i to je kraj. Kupci jednostavno vole alternative i ako to nije konačno rešenje za vašeg kupca, jednostavno dobro ponuđena alternativa može izuzetno dobro da zvuči. Evo konkretne situacije. Kupac koji radi sa vama i koji zapravo prodaje mobilne telefone, traži od vas hitnu isporuku prospekata koji su vezani za te mobilne telefone. Vi u tom trenutku nemate više ni jednog prospekta. Šta ćete uraditi? Kako ćete mu to zapravo reći? Ako poštujemo ovu predloženu matricu, onda bi dobar predlog izgledao ovako. Naši prospekti se nalaze u posljednjoj, završnoj fazi štampanja, pa ja nisam trenutno u mogućnosti da vam isporučim obećane ili ove prospekte koje tražite. Vidim koliko vam je to važno ili razumem vašu situaciju. Ukoliko želite, ja mogu sada vam detaljno dati sva objašnjenja i uputstva vezano za određeni tip telefona. Mogu vas u ovom trenutku odmah prebaciti na mog kolegu Dušana koji ima još detaljnija objašnjenja o tom modelu telefona ili vam mogu poslati uputstvo koje je na engleskom jeziku i koje je vezano za taj model telefona. U svakom slučaju, možete nam ostaviti i telefon, a to je da možemo reagovati odmah kada zapravo prospekti stignu, da bi i prvi stigli do vas. Znači, još jednom, ovo, kako reći ne, može da bude interesantno i u privatnom životu kad treba da kažete ne svojoj devojci ili ženi. Jednostavno, koristite ili prosto vašem mladiću, koristite ove preporučene korake. To nije epohalno otkriće, nego jednostavno vi ublažite prosto
to ne, ono što sam ja rekla, spakujete u ovaj celofan. I samo još jednom da ponovimo, to znači da kada želite kupcu da kažete ne, onda mu prvo objasnite razloge, pokažete empatiju i ponudite alternativu.